U duhu starih tradicija u Rivici se od 2002. godine, krajem januara ili početkom februara, organizuju dani vina. Kao i već poznatu rivičku bostanijadu i ovu manifestaciju zajednički organizuju mesna zajednica Rivica, Skupština opštine Irig i turistička organizacija opštine Irig sa ciljem da i na ovaj način afirmišu razvoj vinogradarstva i vinarstva. Tih dana, dok selo mirno spava zimskim snom, a seljaci se pripremaju za prolećne radove, sve je u znaku vina i bogate sremske kuhinje. Piju se špriceri, jedu čvarci, krvavice i kobasice, ali i biraju najbolji podrumari, najbolji proizvođači vina. Naravno, tu su i tamburaši i igrači u sremskim narodnim nošnjama. Svi se vesele do kasno u noć. Da bi okupili sve one koji im mogu pomoći u razvoju sela i afirmaciji turizma, Rivičani su početkom 2004. godine osnovali i zavičajno društvo Fruškogorac. Pogledajte šta smo zabeležili 4. februara ove godine, boraveći ceo dan u Rivici. Pa znate, pravo je zadovoljstvo biti u društvu jednog viteza. Stiže nam iz Sremskih Karlovaca i tamo gde se pominje, barem pominje vino, tu mora biti i on. Gospodin Nenad Ratković, poznatiji kao Bermet Alex Bermet, kako ono, ima inače nekoliko imena u svom. Meni je ime Nenad Bermet Alex, od oca Aleksandra Ratković. Ne mogu na menicu da stanem i ne mogu dobijem kredit zbog dužine imena, a da ne govorimo o bespovratnim sredstvima, to ni na vidiku nije. Zbog dužine imena. To što se tiče kredita, to mi je učinilo uslugu što ne može ime da vam stane na mesec. Sad bi se mučio kako da vratim ratu. Dobro je. Neka, ovako, sopstvenim snagama se priča radi, polako se razvija i ja se nadam da će jednog dana, ja sam se sa popom dogovorio da gurem do 100. godine i jedan umetnik će me staviti ikonu na platnu, a popa je to već u ratama, ja to njemu plaćam, onda odlazim za sveca. Tako da imam na raspolaganju 40 godina da priču o Bermetu zaista lepo napravim i da Bermet postane brend Vojvodine, brend Fruške Gore i ja se nadam dovoljno vremena. Šta vi mislite o tome? Po nekoj mojoj proceni, ajde da kažem laičkoj, vi ste načinili sigurno jedno 3/4 tog ogromnog koraka da ovo postane brend. Jer više, dovoljno je videti ovu vašu fotografiju ili nalepnicu na vino, se zna da tu nema provere, nema ispitivanja šta je ovo, od koga je ovo, kakvo je ovo, odmah se zna, oseti se prosto onaj ukus. Pa da vam kažem stvar, ja sam napravio zaista jedan lep, kvalitetan proizvod i zahvaljujući tom kvalitetu ja mogu da budem i toliko i bezobrazan i da se hvalim. Evropski, srpski, kraljevski šampion. Sad, evo, izvozna priča Bermeta je sa grbom porodice Rajačić, potpisao sam ugovor sa njima, po njihovom receptu radim, a oni su 1863. godine dobili prvu medalju iz Hamburga u Nemačkoj na ocenjivanju vina. To je najstarija medalja koja je ušla u Karlovce. I sad ovog trenutka moj Bermet je otišao u Holandiju i evo on se pije u Amsterdamu u 2 restorana koje imaju Michelinovu zvezdicu sa ovim grbom i zove se Baron Bermet Alex. To je jako teško ući u takvu jednu priču, kako ste uspeli? Pa vidite da vam kažem, imamo se zahvaljujući jednom drugaru, mislim Dejanu, koji je to progurao u Holandiji, koji je napravio par promocija vina. Jednom prilikom kad mi se javio, rekao je da 70% somelijera su bili zadovoljni, a 30% ne.
da je bila negativno ocenjivanja. Kažem, kako negativno? Kaže, negativno ocenjivanje u smislu da će se kuvari buniti jer će Bermet zatrpati onu što je gost kad god jeo. Toliko je dobro da se neće hrana čak osetiti. A kaže se da se vino ne pije, nego da se jede. Vino, vidite da vam kažem, Bermet se u principu žvače. Zašto? Senzori se nalaze u ustima koji mogu da osete lepotu tog čarobnog napitka. Nije znači da se to guta, nije da se prevrće kao pivo ako se nalazite na mešalici pa vam je žedni ste, mislim, pa morate da zalijete, nego bukvalno se žvače. Vi u Bermetu 22 trave imate, te trave morate da osetite u nekom 5., 6. ili 10. zalogaju, što ja kažem, jer u protivnom ništa niste uradili. Ne pije se u velikoj količini, uživa se u njemu. Vidite, ja kad sam dobio diplomu za Bermet i kad sam postao evropski šampion, to je bilo na evropskom prvenstvu u Mađarskoj, gde su 49 žena, 7 ekipa po 7 žena u ekipi ocenjivale. 49 žena je kleklo kad su probale moj Bermet. Ja nisam bio tamo. Ne znam šta bi se desilo s mojim gaćama sremačkim. Da li bi gaće pale ili bi nešto zadržalo? Dobro, koliko metara ima u sremačkim gaćama, bilo bi dovoljno za sve, jel? Da. Tako da, zaista treba, mislim, uživati u ovom napitku. Marija Terezija je uživala u njemu. Ja se nadam da će u ovom 21. veku da se pije još na nekom dvoru. Pije se momentalno kod princa Karađorđevića na Belom dvoru. Pa sad vidjet ćemo šta će se dalje desiti. Ja ću se potruditi. Ukoliko neko želi da sazna nešto više, pošto mi nemamo mnogo mogućnosti, mnogo vremena da pričamo, ukoliko neko želi da sazna nešto više o ovom vinu, dovoljno je da ukuca na Facebooku. Pa može i na Facebooku da ukuca, može da ukuca na Google Bermet Alex, izaći će kompletna priča moja, i Facebook stranice, i sajt moj, i blog, i engleski sajt će izaći, tako da ne može da me omane. Bermet Alex je priča koja će trajati. Impresionira koliko ste aktivni pa šta da vam kažem, i ja u tom. moram, ako neko postao suvenir Srbije, moja figura je suvenir Srbije, turistički cvet Srbije, a ja sam cvetić, onda normalno moraš da budeš aktivan i moraš uvijek da budeš u prisustvu lepih devojčica. Vidiš ti, ja sam u prisustvu tvom, mislim, i ovo je već koji put da se mi ovako viđamo i družimo, a počeli smo kad god u Beški na obalama Dunava, kad je bio neko sremačko veče, ako se sećaš. Jesi, kako ne. Bilo lepo, mislim, i lepo će trajati. Uvek, ja kažem, sa lepim vinom, lepe žene, i šta da vam kažem, zato dođite ovdje i uživajte. Šteta je što niste ovo ranije snimili da oni dođu u Rivice. Ja sam ovdje 11. put u Rivicama i zaista prva, što kaže, izuzetno lepa manifestacija. Od prvog dana sam ovdje, evo sad se to malo priča proširila na ostale vinare, tako da ja se nadam da će ovo trajati, a malo mesto da ovako nešto uradi, svaka im čast. Hvala vam što ste došli, što ste ispoštovali ove ljude iz malog mesta, ali velike duše i velike ljubavi prema vinu i duge tradicije, i uvek ste dobro došli u ovaj deo Srema, pošto ste i vi iz Srema. Ja Sremac, mislim, bez Sremskih Karlovaca, žena iz Golubinaca, dupli Sremac, sad da vam kažem. Iš kad ona stavi ono F, napravi, odmah se uplašim. A zato ću ja morati malo i da zalijem. Zalijte, srećno. Ko imaju u zdravlju.